Kinek van nagyobb baj? Evo, mi kad se nalazi na svim paličkim razglednicama, nama je uvek bio posebno značajan. Iz tog razloga smo 2011. uradili projekat za rekonstrukciju fasade i samog objekta i na konkursu 2012. godine je Park Palić dobio od Ministarstva kulture sredstva za početak prve faze radova, koja je sada u toku. Vrednost radova je 1.400.000 dinara sa PDV-om. Rok za završetak je 40 kalendarskih dana i bit će urađeno negde oko 400 kvadrata fasade na ovom objektu. Ono što je važno jeste da smo ove godine takođe na istom konkursu dobili sredstva i za drugu fazu, tako da nastavljamo sa radovima. Biće završen ostatak gornjeg dela objekta, krov, oluci i stolarija, koja je takođe značajna kada se radi o spoljnom, kada pričamo o spoljnom izgledu samog objekta. Vrednost radova koji će biti u drugoj fazi je 2 miliona dinara sa PDV-om. Ove godine ćemo završiti potpunu rekonstrukciju spolja i moći ćemo privoditi namenu ove objekte. Svi objekti, evo baš smo sada razgovarali o tome, su specifični na Paliću i moraju se, u skladu sa dogovorom i sa komisijom za poslovne prostore, definisati posebni uslovi korišćenja svih objekata, kad je reč o velikoj terasi, ženskom štandu, vili Bagojevar, eko centru, odnosno vili Vermeš, i namena će biti, da kažemo, definisana tom odlukom i posebnim uslovima i raspisat ćemo javni poziv. Ono što nam u ovom momentu ne dozvoljava da pristupimo i samom oglasu jeste zakon o restituciji i moramo da sačekamo da prođe 2 godine od dana da se svi prijavljaju koji su zainteresovani i u skladu sa tim zakonom da postupimo kasnije i da pronađemo zakupca. Posle više decenija propadanja ovog objekta pristupa se njegovoj rekonstrukciji i ove godine će biti urađen spojni deo objekta kompletno, znači čuli ste i fasada i krov. Ja se nadam da ćemo posle toga iznaći sredstva da uređujemo unutrašnji prostor, da određujemo namenu korišćenja ovog prostora. Je bitno da se konačno nešto dešava i da ćemo, ne znam, vjerovatno u jeseni ove godine imati lepo uređen objekat na obali Palića i mislim da je to na neki način prava svrha da se nešto konkretno dešava oko toga i da se ovaj objekat konačno sredi. S druge strane, mislim, je bitno da će se uslediti dalje propadanje ovog objekta i samo je po meni pitanje kada će se ovo privesti nameni u smislu toga da se komercijalizuje i da bude na neki način jedan lep i koristan segment našeg priobalja na Paliću. U okviru današnjeg obilaska radova na Paliću gradonačelnik je posetio i Muški štrand, gde je u toku delimična rekonstrukcija mola koju sa 5 miliona dinara finansira Pokrajinski sekretarijat za privredu i zapošljavanje, a izvođači radova su Palić Ludaš i samostalna zanatska radnja Krov.